Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, ali ne bilo kakav Brawl Stars, već sa mlađim bratom, tako da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još vidjeti Jakova u videu i naravno nemojte zaboraviti zaštititi subscribe, jer imam izazov za vas da uključite sve notifikacije, zaštititi subscribe i lajkajte ovaj video, tako da idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam i nekom od vas će Jakov ostaviti srce na komentaru. Ja ću mu dati account pa nek slobodno on stavlja vama srce. Tako da idemo sad u video. Evo naš ti tri voju samo Brawl Starsu, Jako je pozdravi ekipu. Slušajte, uglavnom štitri moji, danas će Jakov meni kupiti skin koji smo jako, ali jako dugo čekali. A svi znate koji je to skin, da Jakove reci koji je skin, koji je skin? Brawler novi. Ma, priča gluposti, pusti ga, kaže Brawler novi. Nije Brawler, nego je, gledajte sad ovo. Znači, gledajte šniteri moji ovo. Ma, free box. Izvoli, mladiću, slobodno ga otvori. Znači, neka se nađe. Znači, otvari polak sam. Otvori, nadam se da će nešto biti iz ovog free boxa, bit će kifla, ali nema veze. Uglavnom, šniteri moji, znači, koji skin hoćeš da kupimo odavde? Ne to, kupi čoče, neć taj skin, šalio sam se, deku. Ma, šta će mi taj Daryl skin? Ovo ti je dobot. Pa, nismo se još dogovorili koji će skin kupit. Jako je. Moje želim da ovaj. Šta? Glasnije pričaj. Ja sam se nekaj, ovo je tak sakt kart. Slatki je taj El Primo. Ne! Pa zaki si mi pod... Auuu! Pa zaki si kupio to? Pa nismo se to dogovorili, rekli smo samo Mortisa. Pa ti tri moji, znači, lajkite ovaj video, znači 150, znači hoću 15.000 lajkova na ovom video, zato što mi je potrošio 150 gemova, bez da smo se dogovorili. Inače je bilo samo da kupimo Mortisa, mislim pričali smo o jednom skinu. Jakove, pa zadavit ću te, sunce ti tvoje. Pa nisi fair. Potrošio si mi gemove. Pa jesi ti like. Pa sad si mi sve gemove potrošio, sad, znači, dobro je, sad imamo i El Prima. Evo. Dobre, imamo sad i El Prima, dobro je, ti tri moj, ovo nije fair, potrošio mi fred. Ne, sad joj kutije da mi otvaraš, nećeš to otvorit, nisi, drugi put ćeš to otvarat, ne sad. Pa nećeš mi to, skupljamo Jakove da sakupimo sve i onda ćeš sve otvorit, jel može? Tako ćeš otvoriti i onda ćeš otvoriti ovaj skin. Ovaj skin ćeš otvoriti. Uglavnom štitri moji, sada ja i Jakov ćemo igrati sa novim skinovima. Trebao je biti jedan, sad ćemo igrati sa oba dva skina. Ja se isto redi. Jesi ti, kupio si mi skin koji nisam htio. Mislim, htio se ja taj skin, ali štitri moji, nisam htio potrošiti te pare. Sam je fraje potrošio. Dobro, čekaj, Jakov, trebamo ih ubiti. A, dobar je skin. Vidi ga kak je dobar, Jakove, vidi. Uuuu, sad ću ja tebe, Jakove, aaa, nešti. Je, pa kuć pobjegao bez mene. Čekaj, sad ću ja za tobom. Vidi me, hahaha. A fora je ovaj skin. Jo, vidi ga, ima neke emote kad nabija nekog. Haa, vidi. Kako dobro. Jakove, ajmo i sad tu pošnitat. Jakove, dođi ovdje. Ne, tu smo ga mrtvi. To, bravo. Ju, kak si ti kralj. E, ova je mrtva. I ja sam isto mrtav. Jao, šniteri moji, znači pogriješili smo, nema veze. Nema veze, ajmo Jakove. E, igrat ćeš ga sad, ali ćemo prvo Mortisa malo odigrati, onda ćem ti dati. Ili hoćeš odmah ići? Hoš odmah probat? Da. Ajde, daj ti meni mobitel, evo tebi slušalice. Znači sad kad smo se swapali, sad ja moram Jakova carryat, ja vidi ovi danas odmah. Jakove, nemoj da mi umriš odmah. Čekaj, ne igram inače na mobitelu, nisam dobar. Nisam dobar. Dobre, sad ste dobili svoje mjehava maloga. Čekaj. Ubit će me ovaj. Ma nećete, ja ću njih ubit. Ne, ja ću si. Ma ja ću smo mi, čut. E, ova bomba, ja želim ubit. Opa, čekajmo ovoga gore napas. Joj, Jakove, sad smo nadrljali. Pas. Ja se ovdje sakrivam, znači šnitri moj, ja ne znam kakav će ovo bit gameplay. Kad se nema pojma igrati na... Na mobitelu. Jakove, ubi ga. Joj, a ja pucam na mišljenju, ona neće mišljenju. Teško ti, a? Zaboraviš da treba stisati, nema veze, stisati redi sama. E, meni je pisao AK, hakaj.
Kaj piše? Haker, haker. Kakav haker? Aha, kvačica. Dobre, ajde Jakove, znači sad moramo pobijediti, čovječe, pa treći game, a mi nismo pobijedili, ništa nismo napravili. Pa, ti ubi ovoga, ja ovoga. Aha, ti ćeš, Jakove, ti ga nadrljali. Tu sam ga ja nadrljao, čovječe, šuti, šuti. A, ubit će me, čovječe. Neće. Ne, drugi će me ubit, joj. Dobro, ja trčim. Ne ubio sme. Dobro, trčim ja. Možeš ti to? Mogu. Ne možeš ti to. Ne. Opet jedan. Iz početka. Je, izgubit ćemo sve trofeje sa ovim Jakovom, ali nema veze. Znači, sad igramo napokon tog Mortisa. Znači, napokon ovaj skin za Mortisa imamo. Znači, koliko je brutalan. Ovaj će... Jako je ubiju, molim te. Dobro. Ovaj konj će umrijet sad. Ovaj će umrijet 100%. Ha, ja sam ga lijepo. Jako je, šta mi radiš, sunce li ti tvoje? Ubio! Bravo Jakove. Idem ti pomoć. Dobro. Bježim! Nisam uspio, Jakove! A šta si? Tu, spona se, Jako! Bježi, Jakove! Jakove, bježi! Ma ne tu! Sakri se Jako, ne. Pazi, tri sekunde, to je Jakove, kralju moj. Pa jes, najjači si u Brawl Starsu. To bravo, sad moramo bježat nekud. I oni će se tu porokat. Mi bježmo nek se oni porokaju. Pa budale. Da bježi Jakove, vidi koliki damage dilaju frajeri. Nisu normalni, pa kam ideš? Dobre, tu si. Jakove, kak ti se sviđa skin ovaj moj? Moj je bolji. A dobar je tvoj ovaj bull je zakon skin. Ha, e ovdje ćemo ići. Bježi KC, Bježi Jakove. Sad će se Marko krenut na njih. Ubio sam ih oba dvoje. Jako ubio sam jedan tim. Bježi. Kamo si ti ošao, čovječe, pa ti nisi normalan. Morat ćemo ovdje otići skroz. Ovdje ćemo se povući, čekat ćemo tebe da nam dođeš, da ju možeš braniti, a osim ako bude situacija da ih mi možemo napast ćemo ih i to je to. Ništa, oni su krenuli, Jakove, ti si se spono. Ajde, Jakove, brzo kreni. Dobro. Ma šta je ovo bilo, ja sam zašteko se nekako. Štiteri moji, nešto se desilo, ne znam šta se desilo, pišite dolje u komentaru šta sam napravio, ali nema veze, ja Jako smo bili drugi, što i nije tako loše, Jakove, bravo, svaka čast. Jakove, pazi da nas, međa ti vidi, ala, Jako, umrećeš, Jakove, čeće, bježi od njih. Viš da su opasni su ko zmaji. Dobro. Okidoki, ubio sam nju. Dobro je. Ubili smo ju. Bravo Jakove, nisi ti niš napravio, ali nema vez. Ja računam kao da si ti men pomogao. Evo vidi ove budale. E, ona bi nas mogla ubiti. Jakove, ne. Bravo Jakove. Juj, vidi ovo. Dobre, nema veze. Spasit ću te ja. Ja bježi kace. Dobro, bježim ja, šuti, evo, tu sam ja, sad ćemo mi u njih ulet. Dobre, Jako je, ubi. Nemam do HP-a. Kak nemaš HP-a, pa full si čovječe, šta pričaš ti? Da to ubi. Ona nije full, kako mi je to. Jo, ubila te žena. Ja ovo imam to mišće. Ne, nisam uspio štiteri moji, ali nema veze. Pa si ga vidio koliko je jak, dobar je bio, nismo ništa izgubili, dobro je, znači, ajmo neki drugi mod igrati. Dobre, to smo ga riješili, to je bio mali auto aim, ali nema veze, ovaj skin šnitri i moje nešto najjače što su izbacili u Brawl Starsu. Nemoj, pazi te bombe! Dobre. Joj, ja si zaletio, budala. Dobre. Ja sam sam.
Nisam uspio. Juj, šta ja radim? Šta ja radim? Dobre, jako je, pazi. Ja te zgranatirao, frajer. Nema veze, dobar si ti upravo u bulu. Ja nisam znao da ti to dobro igraš. Aha, vidi. Ja sam njega fullo. Nema veze. Jakove, to! Jakove, uhvati loptu, nemoj sam u gol, nemoj u gol! Vidi ovo. Međeda. Ubio sam ga. Jesam, Jakove. Ubio, kako je dobra ulta! Idi, Jakove, idi unutra. Bravo, gol! To! Bravo, Jakove! Svaka čast, predobar si. Idemo dalje, moramo... Nema veze. Ide Marko. Marko, upit će se... Dobro. Neki su desni problem. Ne, nisam stigao zabi gol. Skoro se zabio gol, nema veze, Jakove, bravo. Dobro smo štitili, moj Jakov je dobar. Bravo, ubi ga. Dobar Jakov u brovu bolu, ja to nisam znao. Ne, ubi ga samo. Ne. Dobro. Ja ću se mi nogu dobiti. Dobro, čekaj. Ovi si po AFK ošli. Nešto imaju vjerovatno loš internet. Šta god, a vidite ovu ultu, kako je lijepa, štitri moji. Ja ne vjerujem, štitri moji, pišite mi dolje u komentaru koliko vam se sviđa skin. Ja sam bio star player. Ali dobro, nema veze, Jakov nam je zabio gol, realno Jakov pokido. Jakov pokido u ovom Brawl Ballu. Uglavnom ja i Jakov moramo češće igrat Brawl Ball jer Jakov kida u Brawl Starsu, to će u Brawl Ballu. Naravno, da, ovdje ćemo završiti sa videom. Ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti zaštititi like, subscribe. Dolje u opisu vam se nalazi Jakovov Instagram. Tako da zapratite Jakova na Instagramu jer Jakov često izbaciva tamo slike. Ja se nadam da ste uživali, mi se vidimo u sljedećemu. A do tada, znate i sami, veliki Jakove. Ma jače! What's up?